barem što ne da udariš. Neću te udarim u životu, nikad nisam. A već jesi par puta do sada. Po guzici jesam, po guzici možda i oči. Već jesi par puta do sada. Po guzici jesam, da. A ne možeš da napraviš priču, pa ne možeš. Zabiti. Ja sam te baš svaki put udarila kada si me vređao, kada si me psovao, kada si ti mene udario. Ja sam samo uzvratila. Ja nikad prva... Ne, ti si iz čista mira udarila. Znači, sad sam ja iz čista mira napravila problem. Duže, pitam te šta ćemo da jedemo. Kaži ti, Marko, ajde dođi da te zagradim kad smo se probudili. Nemoj da lažeš, nemoj okuniti se Bogom, nisi me tako... Čika ti materina, debilka mala, tako reći meni da izgovaraš. Nisam tako, nemoj da lažeš. Čime si mi služila da mi tako reći izgovaraš? Nemoj da mi se obraćaš, nemoj da lažeš. Da vidiš koliko ružna kad se svađaju, tako kad izgovaraju, tako reći jedni drugima. Ja nisam tako vaspitana, pogotovo ne da se prema svom muškarcu tako obhodim. A ti izazivaš svaki moj šamar i svako moje ponašanje ti izazivaš. Ja sam ti lepo rekao, Marko, hajde da jedemo pa da popijemo kafu kao što smo jučer radili. Ma šta tebe neko da izaziva, nemoj ti da povredi mene ujutro. Povredi mene ujutro. Kako je buđenje? Kako je buđenje? Kako ja tebe budim kako ti mene budiš? Kako ja tebe budim kako ti mene budiš? Sad debilko mala pička ti materina, jebem ti sve bezobrazno i neki tvoj još uvečer skreću koji ja ne razumem. Dođem grlim te, ljubim te i pitam šta ćemo da jedemo. Pa ti kažeš ovo, ja dođem ovde i zborim se. Marko, pokušaj, nisam ti imaš neke prebačaje. Imam prebačaje, da. Psihopata si. Moguće da ti mi ne pričaš da tako, znaš ti sam da nije istina. Samo nemoj, molim ti sama, spremaj, ništa ne moram. Znači, nemam obavezu ja tebi da ovde budem rob. Čekaj, ti sad halucinaš jer si budan i pričaš mi realno. Pričam ti realno, nemoj, molim ti. Pa što ti pričaš tako kad znaš da to nije istina? Odratna si. Znam šta je, evo, nisam pijan. Marko, ne izmiješ. Ja dođem, budim te, gde si, pakom, šta ćemo da jedemo? Ti, sedneš sa cviđama, onako, ko džaftara, ona odratna. Odvratna, ona. Ne znam šta znači, sediš kao, šta ćemo da jedemo, Marko? Ja ne mogu da ustanem, bolim na leđa sve. Pa pitam te šta ćemo da jedemo da bi ostala iz kreveta, skuvala, jedva ležim, jedva ležim, ono. Šta je problem, tebi je mnogo teško što te neko pita šta ćeš da jedeš, jaoj. Pa mi što mene neko ne pita šta ću da jedem, pa da kuva za mene. Tako je, kuvao za tebe. Tiško, kad si ti skuvao, ne znaš kafu da skuvaš. Ej, ne znaš kafu da skuvaš. Ti mi priča, ko ti kuvao kafu za njih dva meseca? Ja pijem ne sa mlekom koji možda kažeš. Nemoj da lažeš, bila ti skuvana kafa svako jutro, buđena si s kafom. Ne pijem tursku kafu, pijem nes. Što lažeš, aj za kunis. Pijem ne. A reci manje. Marko, ma pijemo nes i mleko, šta? To pijemo zadnje dve nelje, tri. Zadnje dve nelje, beži od mene, odratno si. Šta su lud? Kako kuvanje kafe i hrane? Sram te bilo, bre. Kako buđenje, ti si idealizovao sebe. E, aj, molim te, skloni mi se. Jedi sam. Ne mogu, hoću da skuvam nešto da jedemo. Skuvaj sam, neću s tobom da jedem. Neću da jedem, ali znam da ćeš jesti svakako posle. Ne vezi, ja ću ti ostaviti negdje sa strane, pa ti jedem. Nemoj da mi ostavljaš. Neću jesti majke i mile. Ma, dobro, onda neću ni ja da jedem ako nećeš ti. Da Bog da umro, ne moraš. Boli me kurac. Ja ne pijem tursku kafu. Pila si za nje dva meseca kad si ti spremao. Ajde. Ti vi neću ono teško što neko pova za tebe, ja... Znaš, dobro, šta sam, zašto sam ljut? Pogledaj, tri muškarca u kuhinji. A ja sam tebe pitala šta ćemo da jedemo, da ja uzmem kuhinu da te skuvam. Nisi me način na koji si pitala i šta si me pitala, kako si pitala. Normalno, pitala sam te šta želiš da jedem, da ustanem, da skuvam hranu. Ne, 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 laži, ne, laži, ne, laži. Ti meni, majde, ti meni kažeš, ti meni izvređaš, što najstrašnije. Majde, pa ja bih pevala da mene neko svako jutro pita šta ću da jedem dok sam u krevetu. Trebao sam gore. Ajde, bre, pogotovo u realitiju. Beži, bre, od mene, bre. I ti piješ nes. Šta si, ko ti kupimo kafu do meseca? Ko tebi kuva hranu 3 meseca? Beži, ne lažem. Ti mi kuva. Ti mi kuva. Kako te nije sramota? Beži, bre, lažove, mali kuva. Kako te nije sramota? Kuva dve nelje, posle sve ja. Kako te nije sramota? Peco, ko je stalno u kuhinji? Marko ili ja? Kako, ko je sramota? Pitam ko je stalno u kuhinji. Evo, juče sam isto. Šta pitaš Peco, nemoj Marko da lažiš. Šta pitaš Peco, nemoj. Pa pitaj bilo koga, u kući svi znaju. I, ustane. Pre mene sedne, ja različni si nije dobro. Dobro, pačice, vidio sam i njega da sprema hranu, nemoj da bude s ono. Ma ne lupaj, vidio si njega, znaš kad, kad kuva sebi tri jaja ili jajeta, kako se već kaže, u 7 ujutru. Džabe ti lažu, lažučinu jedna, bre, Marko, jutro si isto skuvao sebi jaja, ja sam jela smoki jogurt. Ma ne izmišljaj, sedela sam tu, jela smoki jogurt, ti si skuvao sebi jaja. Ja te pitam, Marko, šta ću ja jedan, šta meni nisi skuvao jaja? Dana će vas tići pitanje, pačice, zašto misliš da pet te, znači jem... E, ona to radi sad zbog realite. Druže, jedeš jutro si jaja koja kuvaš samo za sebe. Te pita, Marko, šta ću ja da jedem? Ti meni kažeš, pa skuvaj nešto. Ja rekao, pa što meni nisi skuvao jaja kad već i sebi skuvaš? Kad već i sebi kuvaš? Ne, ja ne laži. Onda sam se istuširala, jela sam smoki jogurt. Druže, nemoj jesti govna. Jedino tate ljudi viđaju u kući kad kuvaš
sebi. Isključivo sebi. Jebala te jaja. Bože me sačuvaj. Beži od mene. Sama kuvaj sebi. Nemoj ništa meni da spremaš. Sama sebi. Ništa, ništa, ništa. Nemoj mi se obraćaš. Marko, i lažem. Ja sam izmislila ovo sad. Nemoj da mi se obraćaš. Nisi. Upravo si za sve. Dobro, čekaj, sam izmislila. Ne, upravo si za sve. Nemoj da mi se obraćaš. Gadiš mi se. Gadna si. Dobro, okej, jesam jer sam izmislila. Nisam ti ja rob. Skloni mi se. Ne trebaš. Ali nisam ni ja lažav i debil koji te maltretira. Jer sam izmislila ovo sad što sam rekla. Bre, neću da se družim s tom, neću ništa s tom. Aha, znači kad si u pravu, onda ne odgovaraš na tu temu, jel? Eto, u pravu si. U pravu si za sve. Jer jesam u pravu, brate, ja sam u pravu za to. Ti ne piješ tursku kafu, ali tako? Jel ne piješ tursku kafu? Nije pakica luda. Pa ne piješ tursku kafu, šta, to si imao pripremio. Ne kupamo tursku kafu već dugo. Koga ti lažeš? Ne piješ dve nedelje, tri. Već dugo ne kupamo tursku kafu. Ne piješ dve, tri nedelje. Lažove mali. Lažove mali, sram te bilo da ovako buđenje ima. Ja lažem. Tako je, barončina mala. Duže, kuvam ti ovde tri meseca. Ma kome ti bre kuvaj? Svaki dan provodim vreme u kuhinji. Vidi, pogledaj ti ovo. Tako sam ja juče bio. Tako sam ja juče bio dok si blejala tamo. Samo o 7 ujutru kada spavaš isključivo sebi 3 ili 4 jaja da pojedeš. Isključivo sebi. Što meni nisi skuvao, na primjer, jutro? Još sam stala tu prišla ti. Da si htjela spremiti ti bilo šta. Marko, pitala sam te što i meni nisi stavio da jedem. Rekla si da ću smoki jogurt. Ne, laži. Nisi me tako pitala. Iskloni mi se. Ajde, neću se raspravljam s tom. Neću se raspravljam s tom uopšte. Opet lažem. Da lažeš, lažovčina si. Kako moguće da stalno laži jedem? Lažovčina si, pa ne stalno, ali često lažeš, da. Ne znam šta tripuješ da ti sad kao ne vidi tvoj narod napolju šta ti radi, šta ja radim. Vidiš, a ti stalno potenciraš narod napolju i o narodu u realitiju. Što lažeš? Lažem. Marko, bila je Milica stvarno jutros kad sam jela smoki jogurt. Hoćeš da pitam pecu koliko turski kafa si popirao? Marko, bila je Milica stvarno, sedeli smo tamo i jela sam smoki jogurt. Tako, jer nisi tela. Nemoj zajebavati, druže, znači ja ne izmišljam sigurno sad scenu gdje sam sedela na nekom određenom mjestu i jela nešto. Ali nemoj govoriti više da lažem. Dobro, ne lažeš, aj upravo si za sve. Ne možeš tako ironično. Ne možeš to tako, sad pred ljudima si ti veliki Marko kog ja maltretiram. Jutros, sebi kuvaš, ja te pitam, Marko, šta ću ja da jedim? Ti meni kažeš, pa skupaj ne. Eto vidi, što ti? Voli me kurac, šta ću da jedem? Pa skloni mi se, skočio. To si ti, kako mene nikad nije boleo kurac? Ne laži. Voli te kurac za mene, samo ti služim kao bater, ajde. Kako ti ne sam od tri meseca, kuvam za nas, idemo u prodavnicu tri meseca, ja. Ko ti ja idemo u prodavnicu svakog utorka. Ja trčim svakog utorka tu, ja trčim u papučama. Ne. Ja trčim svakog utorka u prodavnicu. Ajde vidim, evo pitaj nekoga. Ajde vidim da neko kaže da ne idem ja u prodavnicu. Svakog utorka, ja trčim do prodavnice. Tri meseca svaki dan ja kuvam hranu. I ti meni kažeš da ja lažem. Ti meni kažeš da ja lažem, druže. Dobro, ne druže, ajde, skloni mi druže, krevet tvoj ne namestiš kad ustaneš, evo ti ga primer. Evo ti ga primer, krevet ti nije namešten, psihopato. Pa to ti je primer da lažeš. Ne namestim krevet, pa šta? To ti je primer, jel ti namešten krevet, aj pogledaj. Nije, pa nije, zato što ga ja namještam svaki dan. Sad ga nisam namestila. Pogledaj moj krevet, evo i Đole, pogledaj moj, pogledaj svoj. Ja tvoj krevet nisam namestila danas. Namestit ću ja, nemoj da mi namestaš ti krevet. Kad si ti namestio krevet u svom životu? Namestit ću ili neću, bit će takav. Kad si namestio? Ti smetar i otičiš iz kreveta. Biće takav dok Anastasija ne ode da namesti Petrućev krevet. Ne treba Anastasija, ništa meni više, nemaš nikakvu obavezu, ništa. Molim te, skloni se, ništa. Mislim, meni imala obavezu, to je bila moja dobra volja. Djevojko, hoćeš moje buđenje da vidiš. E, pa ako, šta ćemo da jedemo? Jedeš nešto? Ajde, Marko, ovo ono. Ti si bio budan, ja te... A ne, šta ćemo da jedemo? Marko, ja te pitam šta ćemo da jedemo? Šta ćemo da jedemo? Beži, breži. Neću te vređati. Ej, druže, ne izmišljaj svađe. Sami se skloni, bre. Pitala sam te šta ćemo da jedemo. Kako je svađe? Ne zanimaju me svađe. Ja te molim da se skloniš, a ti još se svađaš. Samo se skloni, odratna si, devojka. Odratna si, kad sam te upoznao, zgadio mi se život. Dobro, rucama, skloni se od budaka. Vređa me takve reči, reagovat ću kako ne treba. Skloni se od budaka. I šta si rekla, ne pijem tursku kad si mi spremio kafu? Ko ti spremio kafu za dva meseca? Pa jeste istina da si mi skuvao par puta kafu. Budim te s kafom, prosipala si. Marko, zar treba da prebacu meni drugome ko je kada šta skuvao? Donosio ti hranu i kafu, krevet. Šta si mi prošli put rekla? Koja svađa bila kad sam ušao? Šta si ušao, ja čistila tu, to bila svađa. Dobro, smešno. Aj, beži. Dobro, ajde.
Pirani, šta znaš da skuvaš? Koju hranu si ti meni donosio? Znam pirinač makarone, pa šta imam bitno? Ja sam se potrudio. Pirinač makarone, jel? Pa skuvamo za tebe. Juče pitaš Markovića kako se kuva testenina. Ja dolazim... Pa tako je, trudim se bar nešto. A ti si odvratna devojka koja se budi... Dobro, ali kako mi ti kuvaš testenina? Misliš da je meni obaveza da ja tebe skuvam? Dobro, ali kako si mi kuvao testeninu ranije ako juče pitaš nekoga kako se kuva testenina? Dobro, više si ti kuvala, pa šta? Pa bolje kuvaš. Aha, znači ipak ne lažem, jel? Aha, bravo, kako si umotile, bravo je. Verbalni ubice. Aj bre, beži bre. Ono. Hvala lepo, znači ipak ne lažem. Ne, možda mi sediš tu pored mene, pa neću zidati s tom ništa, ne, pa skloni mi se. Ne, već, hoću da raspravim. Nema šta da raspravim s tom, lažeš, nema šta hoću da raspravim sa ražojima. Hoću da ne bi počela da vičem. Ma viči bre, boli me kurac, radi šta hoćeš, bre, idi udari glavom u zid, bre. Ne, pošto ja nikad sebe ne bi povredila. Ne bi sebe ne povredila. Pa ne zanima me, bre, nema tih pretnje, bre, ja ću da vrišti, boli me